Ja, najprej dobrodošlica v slovenskem nogometnem prostoru. Vaša prva tekma, na koncu remi 1-1. Kako ste vi videli tole tekmo? Hvala na rečima dobrodošlice. Još jednom izvinjenje svim gledalcima da potrudit ću se da jako brzo počnem da pričam slovenački. A moja prva utakmica je bila luda utakmica. Znači, bilo je svega i svačega na ovoj utakmici. Suprotstavili smo se jednoj ekipi koja je izuzetno fizički spremna i to sam znao poznajući kolegu Đuričića dugi niz godina kako radi i baš nisam imao sreće da neko drugi bude na drugoj strani, ali dobro, mora se krene. Izuzetno fizički spremni. Mi smo se opredelili kad smo vidjeli kako to izgleda na kontranapad i da probamo na taktičku neku zrelost i pamet da ih kaznimo. Dali smo brzo gol, imali smo neke šanse, pogotovo početkom drugog poluvremena, 100% šansu Pekića i tad smo mogli da prelomimo utakmicu. Kažem, bilo je svega što nije svakako za komentar trenera, da trener komentariše, ali kad smo već utakmicu priveli kraju, kad smo već imali sreće, kad je već naš golman odbranio taj prvi penal, kad nas već ta prečka spasla, kad već nismo mi dali golove, onda mislim da se osjećamo onako jako razočarano da primimo gol u 91. minuti i da greško naprave igrači koji su otprilike jako iskusni i na taj način skrive taj drugi penal gde zaista to ne možemo na taj način. Nije meni krivo toliko zbog mene, naravno da jeste, ali mi je krivo zbog igrača, su uložili veliku snagu, veliku borbenost i taktičku disciplinu i sve i da onda budu tako kažnjeni golom za 1-1, ali ajde da gledamo i sa druge strane, imamo bod više nego što smo imali do sad, volio bih da pobedimo, naravno svako, ali idemo dalje. Nisam ni mislio da će da bude lako, da će da protrčim kroz slovenački fudbal, znam da će da bude teško i utoliko je draž veća, da se oporave svi igrači i tako dalje. Imeli ste zelo malo časa, komaj da ste prišli, upravili nekaj treningov, sedaj ste zadovoljni s tem kadrom, ki ga imate, oziroma s pripravami, miselnostjo, željo teh vaših igralcev? Pa vidite, igrači su probali upravo sve ono što smo mi radili. Nedostalo je samo puno više pas igre. Mi smo to jako puno radili, ali ne mogu zato da ih krivim, jer protivnik je bio takav koji to nije dozvoljavao, a verovatno da i veliki respekt posle onih 0-6 koji još moji igrači pamte, to sam na terenu tek osetio, pa onda nismo ni probali da toliko razvijamo igru. Protivnik ne da, mi smo probali nešto, onda smo se odlučili za neke preskoke i straha da nas ne kazne na kontru. Oni to nisu uspeli, a prošlu utakmicu ja nisam bio tu, ali sam gledao na snimku 3-2 za njih. Bile su 3 kontre, još nekoliko kontri. Danas smo to uspeli i gledajući sa te strane mogu da budem zadovoljan većinom učinka šta su igrači uradili. Znači samo ne ove početničke greške nazad i bolja realizacija, ali realizacija očigledno problem duže Domžala, tako da i meni će trebati mnogo duže da to rešim. Tako. Samo še tole, v soboto vas čaka tudi prva tekma v gosteh v Celju, v Areni Petrol. Kaj tam pričakujete? Pa pričekujem opet jako tešku utakmicu, dinamičnu. Celje je izgubilo 2 za redom, je li tako? Znači sad će probati da se vade protiv nas, jednostavno moraju tako da igraju. I tamo je kolega Đuričić ostavio neki trag, ostavio svog pomoćnika. Čujem da i oni igraju agresivno i sve tako, ali da vam kažem, uvek se orijentišem na svoju ekipu, uvek pripremam svoju ekipu, naravno znajući kvalitete i slabosti protivnika, ali verujem ove momke, čim sam ih prihvatio, čim sam došao da radim, ja sam trener Domžala i u dobru i u zlu. Današnja utakmica je završena 1-1, to je fudbal, idemo dalje, mogli smo da izgubimo, mogli smo možda da pobedimo 2-3-0, mogli smo da izgubimo možda 1-3, ko zna šta je sve moglo, ali ono što je bilo desilo se i mogu da kažem da zadovoljan sam prvom utakmicom i kvalitetom fudbala koji sam video i to hoću ovako na kraju priča pohvalim, da ova današnja utakmica, mislim da kad se izvuče ima dosta toga da se vidi i da je zaista, da smo dali doprinos nekom kvalitetnijem igranju, da kažem, jednoj kvalitetnoj bar utakmici u slovenskom prvenstvu. Ste sicer že predtem spremljali slovenski nogomet, poznate klube ali sedaj na hitro učenje? Pa gledajući snimke utakmice, gledajući izveštaje, gledajući ovih 4 dana sam ovde, od petka, koliko ima, 4 dana, tako, 5 dana, a imam utisak da sam već 2 meseca tu, non stop sam u snimcima, u gledanju, u analizama, u seckanju, u planiranju, tako da čini mi se da, evo, znao sam dobar Rudar, ali iznenadili su me koliko su hitri, brži, fizički spremniji. Upoznaću se jako dobro, znam već neke osnovne informacije o Celju, gledajući noćas, sutra, analizirajući našu utakmicu. Upoznaću naravno do kraja dobro, ali se pripremam jako dobro za svaku utakmicu.
Ja, gospod Đuričić, danes nov remi na gostovanju 1-1 v Domžalah. Vedeli ste, da vas čaka težka naloga, glede na to, da je v domačem taboru prišlo do spremembe trenerja in potem so vedno seveda ekipe toliko bolj nevarne. Pa upravo tako, svaka promjena nosi jedan dodatni motiv za igralce. Mi smo poskusili, željeli smo od začetka da nametimo na ritam, tempo. Čak smo u tome i uspjeli, stvorili određene šanse. Međutim, realizacija nam bila slaba i protivnik je vrlo brzo povedao i sigurno da je to dodatna teškoća za naš tim. Međutim, nastavili su hrabro, borili su se, trčali, kombinirali, stvarali šanse, penal promašili, na kraju opet iz penala uspjeli da izjednačimo i na kraju moramo biti zadovoljni sa pikom. Ja, lahko ste zadovoljni tudi z igro v končni fazi, bili ste boljši nasprotnik na igrišču, nekako enosmerni promet proti vratom Domžale, to je en faktor, ki vas lahko nekako navdaja zadovoljstvom. Pa apsolutno to, međutim rezultat se piše, rezultat je najbitniji. Normalno da kao jedan sadržaj dobre igre treba veseliti, radovati. Mi dobro igramo, puno utakmica, međutim nismo ostvarili željene rezultate i to nas malo boli. Međutim, ovo što ste rekli, sigurno da možemo biti ohrabreni igrom naših mladića, da oni to vedno bolje pokušavaju, da im vedno bolje poteka igra, da hrabro igraju dalje bez obzira da li gube, što je sigurno jedna dodatna kvaliteta. Treba nastaviti u tom pravcu, sigurno, kao što vedno povedam, plodovi bodo prišli. Dva gostovanja, 2 točki, torej 2 remija, sedaj vas čaka še eno gostovanje v soboto v Kranju proti Triglavu, ki je naprimer včeraj premagal Lendavčane, torej na njihovem igrišču, torej težka naloga. To je ekipa koja je pokazala već u jesen kvalitetu. Nažalost nisu uspjeli kontinuitetu imati, oni su sad vratili. To je jedna nova ekipa sa nekim novim motivom, novim elanom i to je vrlo opasna ekipa. Ima dobrih pojedinaca, kao tim su daleko boljši no što su bili i njihovi rezultati potvrđuju najbolje. Dakle, to je najbolja potvrda. Danas u subotu očekuje jedan vrlo, vrlo težak i zahtjevan zadatak.